Nalazimo se ovde u Šivari, gospodine Milatoviću. Ova atmosfera podseća na one dane 1. maja, Pirotu 1. maja, kada se zaista radilo punom parom. Da evo da kažemo, koliko trenutno radnika trenutno radi ovde u 1. maju i uopšte kada je uposlenost radnika u vašoj firmi u pitanju, kakva je situacija? Pa ovde radi, kao što sam rekao, pre neki dan 300 radnika u 1. maju, a ukupno Mercatus Tekstil zapošljava oko 450 radnika na oba pogona. To je, da kažem, nešto manje nego što je bilo u februaru mesecu, ali imamo neke pozitivne nagoveštaje da ćemo od septembra opet da se vratimo na broj radnika koji je bio ranije i taj broj da bude i veći, da još više ličimo na 1. maj kako je nekad izgledalo. Kako ocenjujete ovu sezonu i uposlenost kapaciteta, u kom je obimu? Ova konkretna sezona je ispod naših nekih očekivanja, tako da ne bih je baš ocenio kao nekom preterano dobrom, ne nekom, da kažem, zadovoljavajućem nivou, ali ne daleko ispod onoga čemu smo se nadali, što smo očekivali, tako da nisam baš preterano zadovoljen, ali, kažem, to je nešto što nas je neprijatno iznenadilo u ovom trenutku i nije nešto što će biti ovaj slučaj za dalje. Da li možemo da kažemo šta se trenutno ovde radi? Koji je to proizvodni program? Radi se i dalje klasični sako. Sad ovde se možda ne vide, ali klasična odela, klasične pantalone i ono što je uvek bio program 1. maja Pirot i ono u čemu je ovaj pogon stvarno najbolji u regionu i radnici najbolji obučeni. Da li ste zadovoljni realizacijom posla na onim nivoima koje ste vi planirali? Pa, samom realizacijom sam zadovoljen. Kažem, nisam zadovoljen time količina posla koje smo dobili na obradu, odnosno na ono koje smo inicijalno govorili, ali to što radimo, što odrađujemo, time sam zadovoljen, to je na nekom nivou koji je uobičajen za konfekciju. Ne kažem da ne može bolje, voleo bih da bude još bolje, ali nije ispod nekih standarda za konfekciju. Pred vama je veliki sajam koji se održava u Firenci naredne nedelje kada će se okupiti ljudi iz sveta tekstila. Verujem da su vaše očekivanje upravo od sajma velika. Jeste upravo tako, to je jedan veoma značajan sajam za našu branšu. Najveći je u muškoj konfekciji, u Firenci se održava i će naredne nedelje od 14. do 18. juna i to je naravno sajam gde su mnogi naši kupci prisutni i oni tada dobiju poručbine od raznih prodavnica, butika i širom sveta i u skladu s tim mi dobijamo poručbine, tako da je to sad neki period koji su trenutno neizvestnosti i nakon kojeg mi sklapamo obične ugovore, tako da je ovo jedan vrlo, vrlo važan period, a kažem, neki nagoveštaji su još nezvanični, ali su pozitivni.